Dobar dan, ja sam Mira Žnatović i danas ću vam pokazati jedan zanimljivi eksperiment. Kao što vidite, trebaju nam dvije čaše vode, so i dva jaja. U prvoj čaši ćemo da stavimo jedno jaje. Ono je kao što vidimo potonulo. U drugoj čaši ćemo da stavimo so. To ćemo da pomiješamo. Sada ćemo u drugoj čaši staviti ovo jaje. Ako možete da vidite, jaje i dalje, jaje pluta. To je u ovoj čaši vidimo da je jaje potonulo. To je zato što jaje ima veću gustinu od vode. Dok u ovoj čaši kada smo sipali so i pomiješali je sa vodom, voda je dobila veću gustinu od jajeta. To bi bilo sve. Hvala na gledanju.